Dobar dan, dragi prijatelji, ljubitelji književnosti i pisane reči. Današnji segment posvetit ćemo odlomku iz priče Škola plesa. Ja sam je napisala, objavljena je prvi put u časopisu za književnost, umetnost i kulturu Sveske u septembru prošle godine. Jedne godine odlučila sam da krenem u Školu plesa. Slučajno sam naišla na reklamu na Instagramu. Svidio mi se sajt plesne škole na kome je bila prikazana prostrana sala u starom gradskom delu Beograda. Predavači su bili nekadašnji profesionalni igrači. Ona Ruskinja, on Srbin. Ako iko zna sve o plesu i igri, onda su to Rusi, pomislila sam. Kao mala išla sam u školu baleta, a tamo nam je instruktorka bila Ruskinja. Tako sam odlučila da se oprobam u ovoj veštini i vidim da li mi odgovara. Okrenula sam broj i javila mi se Svetlana, Ruskinja koja je vodila školu. Na dobrom srpskom, uz prizvuk ruskog akcenta, pitala me za ime i obavestila da dođem u utorak. Časovi plesa održavali su se dva puta nedeljno. Ukoliko propustite čas, bili ste u obavezi da ga nadoknadite. U školu ste mogli doći i bez plesnog partnera, pošto bi vas oni uparili sa onima koji su ranije učili. Prijavila sam se i došla jednog utorka u oktobru. Ušla sam u predivnu salu. Za časove smo bili u obavezi da obučemo posebne cipele u kojima ćemo plesati, baletanke ili plesne cipele na štiklu. Naši predavači, Svetlana i Petar, postavili su nas u dve grupe, muškarci naspram žena. Među plesačima, starim i novim polaznicima, bilo je ljudi različitih profila, od studenata, zaposlenih, negovanih žena u zrelim godinama, penzionera, mršavih, punijih. Moja grupa je bila šarolika. Nakon 5 minuta zagrevanja počinjalo je uparivanje. Mislim da su prvi koraci koje smo uvežbavali na časovima bili džajv. Odsečna Ruskinja bi nas uparila sa nekim, a onda bi nas posle nekoliko minuta igre razdvajala i pronalazila nam drugog partnera. Po pravilu plesali smo sa 3-4 različita partnera tokom jednog časa, a ponekad samo sa jednim. Ovaj sistem trebalo je da utiče na to da se plesni koraci nauče što bolje. Stvar sa plesom jeste u tome da kada počneš da igraš, osim što je potrebno da uspešno i precizno savladaš korake, shvatiš da mnogo toga zavisi i od toga sa kojim partnerom plešeš. Ubrzo ti postaje jasno da što bolje partner pleše i ti ćeš biti bolji. Spoznaš da je velika stvar u tome koliko ti neko odgovara, da li zna da prati ritam muzike, koliko ti prostora daje da i ti odigraš svoje korake, da li ste opušteni kada plešete zajedno. U plesu muškarac je taj koji vodi. Nekada se dešava da je muškarac jako dobar plesač, ali prosto nije pravi partner za tebe. Isto važi i obrnuto. Važno je uklapanje, a onda mnoge stvari mogu da se isprave i uvežbaju. Skoro kao i u životu. Bio je ovo odlomak iz priče Škola plesa, koja je prvi put objavljena u listu za književnost, umetnost i kulturu Sveske. Nadam se da ste danas imali vremena za čitanje. Sve najbolje!